Mene je zaintrigiralo to zato što je pre svega za glumca jako korisno i izazovno, a između ostalog i san svakog glumca je da učestvuje u različitim žanrovima, da ima različite uloge. Sad, to što glumci često se nalaze u jednom istom žanru, to je zato što naše mogućnosti, kao recimo srpske kinematografije, nisu prevelike. Mi snimamo mali broj filmova godišnje. Tako da nemate mnogo mogućnosti da eksperimentišete ni sa žanrovima, niti su producenti na to spremni. Ja sam, kada sam dobio ovaj scenariju, bio veoma srećan što sam mogao da, i kada sam dobio ulogu, pogotovo, bio sam mnogo srećan što mogu da sebe oprobam u nekom žanru i u takvoj ulozi koja za mene nije, kako nisam do sada radio u svojoj karijeri, ne samo u Srbiji, nego uopšte u Rusiji. Zaintrigirao me dobar scenarijo, kvalitetna priča, interesantna, dinamična i svidelo mi se to kako je Miloš Avramović, reditelj i producent filma, kako je on rešio to da ekranizuje, kako on to vidi, jer on to vrlo dobro poznaje i to je na neki način deo njegovog bića i smatram da je na vrlo iskren način tretirao taj scenarij. Pa nisam mnogo sličan, mislim. On je momak koji je rešio da uzme sve sada i odmah, a ja sam ipak napravio drugačiji izbor. Ja sam išao na fakultet, na državni fakultet, pa sam ga završio, pa sam prolazio kroz castinge, pa sam onda na neki način svoje neke, ako mogu tako da ih nazovem, uspehe, išao sam regularnim putem. On ide neregularnim putem, on ide putem nasilja, putem kriminala i nekako svoju vrednost, kad idete neregularnim putem, vi svoju vrednost dokazujete, došli su po mene, vi na neki način, kada idete neregularnim putem, vi na neki način svoju vrednost dokazujete i vezujete za neke karakterne osobine koje se mogu nazvati, ne mogu baš da se nazovu hrabrost, ali mogu da se nazovu smelost. Dakle, on je smeo, ali se opet sa druge strane boji da ne bude uspešan, boji se da ne bude glavni, a opet to mu stvara probleme u životu. Tako da na neki način pre bih rekao da nisam sličan, ali opet imamo neke druge osobine, to jest ja moram da junaka koga tumačim provučem kroz svoj biofizički aparat, tako da on mora da ima kopču sa mnom, to jest mi moramo da imamo dodirnih osobina, jer ne samo što mu pozajmljujem telo, ja pozajmljujem junaka koga tumačim i dušu, i glas. Mislim da, zato što autori scenarija su crpeli inspiraciju za scenarijo iz nekih životnih priča. Naravno, priča je fiktivna, ali inspirisana nekim istinitim slučajima i događajima. Tako da mislim da, mi smo se trudili i da način na koji se to dešava, mi smo se konsultovali sa policijskim odeljenjem za krađu motornih vozila, kako se to radi, koja je to šema i taj rečnik njihov smo na neki način pozajmili. Tako da sav šarm tog života, ali i svu brutalnost tog života mi smo se trudili da verno prikažemo. Mislim da, ne znam, ja nisam deo tog sveta da bih mogao da posavetujem, ali onoliko koliko sam uspeo da provirim u taj svet, koliko sam uspeo da se informišem, mislim da.